Dobro. Evo, izvolite. Naše stolice su malo neudobne. Odlično. Eto, sve, tako, sve, sve. Ali hvala vam puno da ste danas sa nama. I prvo ću vas da pitam. U stvari, reći ću vam utiske ljudi koje su vas upoznali u razgovoru u ovoj emisiji. Za druge ne znam, ali pošto su mi se obraćali posle našeg razgovora, rekli su da su bili u situaciji da vide jednu neverovatnu ženu, požrtvovanog roditelja, da prisustuje situaciji procesuiranja, to je tehnički izraz, neće taj, da prisustuje situaciji osjećaja da je ljubav beskonačna, da prisustuje situaciji da ono što je nasleđe jednog odnosa između majke i sina ne prestaje, čak i u ovako okrutnoj životnoj situaciji, i da je to iskritikovalo, nadahnulo i posvetilo mnoge ljude da i prema sebi i prema drugima budu bolji, pogotovo roditelji. U tom smislu vam hvala i hvala vam što ste i danas ponovo sa nama. Hvala na pozivu, Boško, još jednom, i drago mi je ako je tako, jer negde u svemu tome ja sad vidim neku svoju misiju. Da. I kako vama prilaze ljudi? Ja sam siguran da prilaze sada i neki drugi, neki koji vas nisu poznavali, koji su vas sada videli i u medijima. I šta vam kažu? Pitaju, kao i vi, Boško, prošli put, odakle mi snaga. Mm. I uvek odgovorim isto, iz ljubavi prema Andri. Nema te stvari koje ne bih za njega uradila, da živi njegovo delo, da živi dalje, da bude inspiracija drugoj deci. Mm. Bio je inspiracija dok je bio živ, iako tako mlad. Mm. I nekako želim da to ostane, mm, da podstakne drugu decu, a možda i ja kao roditelj i druge roditelje, za nešto dobro. Da. Ako sam uradila nešto dobro. Da. Ja znam na što ste mene podstakli. Prvo ste osvestili jednu veliku emociju i empatiju prema svim roditeljima, pogotovo roditeljima koji su u vašoj situaciji. Osvestili ste ideju da koliko god se mi ponekad žalili i stavljali u poziciju da je teško i nije lako, da postoje i mnogo teže situacije u kojima čovek je dostojanstven onoliko koliko ste vi, a nije dostojanstvo samo okvir u kome se vi krećete. Trudim se. Da. Rekla sam mi prošli put, trudim se da budem dostojna svog sina. Da nije lako, nije, i ne znam da li postoji išta surovije. Mm-hmm. Ali razumijem i druge ljude. Znate, ja sam psihoterapeut. Ja sam preživjela tragediju. A neki ljudi imaju problemu koji se može rešiti. I možda ne treba porediti, svakom je njegova muka teška. Apsolutno. I neke stvari su ispravljive. Hvala Bogu da je tako. Mm. I treba da se trudimo da ih ispravimo, da budemo zadovoljni. Ako smo mi zadovoljni, gajit ćemo i zadovoljniju decu. Mm. Ne treba porediti. A da je surovo, surovo. I svi se mi nekako trudimo da naučimo da živimo sa onim što nam život nametne, da tražimo neka rešenja. Rane koje ja preživljavam, i roditelji, stradale dece, i u Rimnikaru, i Duboni, ne zarastaju nikad. Ali učimo da živimo s tim. I ja pokušavam da nađem neki svoj put, neku svoju misiju zbog čega postojim i dalje na ovom svijetu. Volio bih da to bude nešto pozitivno, da moj sin bude ponosan. Ako je samo, evo ja sad imam situaciju da imam i fotografiju njegovu iz vas i vidim i vas. Rekao sam vam prošlog puta da u svakom trenutku i vaše gestikulacije i vašeg razgovora ja kao da sam poznavao tog dečaka. A iz situacije da dajete vanserijski primer šta znači ljubav, mislim da to je nešto zbog čega znate da se tu sa razlogom, koliko god da je bolan, težak i posle ovoga. Ali da vas pitam, ako smem još samo ovo,
nekada vi ste i psiholog. I nekada psiholozi savjetuju ljude, a kad imate bolnu situaciju, kad imate nepremostiv bol, pokušajte da se distancirate od toga. Ja imam utisak da ova veza vas i Andrije je neprikosnovena. Nema distance u tome. Koliko vam ovo što sada pričate o njemu i ovo što radite daje ideju da ste i da ste što bliže njemu i da ta komunikacija još postoji i da je to nešto što se osjeća u prostoru kao stvarno. Tako kako ste rekli, ne znam kako bi sad bliže dočarala. Sve što radim. Ja bukvalno svaki put, prvo sam na, ali to voditelji ne treba da pričaju, da li su emotivno ovako ili onako. Svaki put kada pričam s vama, ja suštinski doživljavam šta znači voleti i biti posvećen nekome i šta znači ne pristajati na ideju rastanka, jer izgleda da je ljubav u kojoj se mi krećemo, a samo je ne razumemo, ne raskidivo. Tako je. Eto. Tako je. To je moja. Tako je, ja i vama govorila prošli put i stalno to govorim. Da se ja ponekad obratim njemu, gledajući njegovu fotografiju i kažem ti ja uvek ti. Ja zaista tako osjećam. Ja sam njemu govorila, ja sam za tebe uvek tu. Da te podržim u svemu onom što smatram dobrim ili što mi ti pokažeš da je dobro. Ja sam najsrećnija kad si ti srećan. Verujte mi, ja zaista to mislim. I zaista sam se tako osjećala kada vidim njegov osmeh, njegovo zadovoljstvo. Meni je nebo granica. I sada znam da je imao snove i želim da, kao što sam ga podržavala dok je bio živ, nekako te njegove snove negujem i sad. Ja sam dobila mnogo poruka i mnogo pisama od dece širom sveta. Koliko on inspirativno deluje na njih. Od toga da budu bolji đaci, do toga da se posvete nekim van nastavnim aktivnostima. To su tako dirljive pisma, iskrena. Ja sam našla jedno pismo na njegovom grobu od momka koji ima 18 godina iz Mađarske i koji kaže, ja sam se trudio, ali nisam bio tako dobar đak, ali kako sam tebe upoznavao, ja se sada trudim više. I znaš, ja sam volontirao u vrtiću tokom leta i piše šta je sve radio, šta sve radi sada i koliko se trudi. I meni je to kao, melim, da moje dete, iako nije više sa nama, je inspiracija nekoj drugoj deci. Živi na taj način. I ja sam rekla, ja ću uvijek biti tu za tebe. I bit ću dovoljno jaka. Znate, pitali su me gledalci iz našeg prošlog intervjua i kada sam kući došao. To je za njih bila nesvakidašnja slika. Nečega što je izuzetno, ali ja to podvodim pod hrabrost, ali pre bih rekao u vašem slučaju i hrabrost i ljubav. Ne vidim ja to kao hrabrost, samo kao ljubav. Kao ljubav. Koja je snažna, ja zato imam potrebu i ne imam negde zadršku, gostujem. Jer imam želju da dočaram koliko je ta ljubav lepa, snažna, nemerljiva. Koliko je ljubav davanje. I ja sam uživala u tome, u svakom sekundu sa njim. On je znao da uzvrati. I zato pričam, a nemojmo da štedimo ljubav. Pokazujmo je na razne načine. Deca uče gledajući nas. Naučit će i da primi i da da ljubav. Biće srećna sutradan u svojoj porodici, sa svojom decom. Ta ljubav nam, eto, daje snagu. Gura nas da radimo neke lepe stvari. Ne mora da bude ovako tragično da neko bilo, da se nikada ne ponove. Znate što je tragedija ove cele situacije, što možda nikada
na sreću ne bi nikada to mi sad shvatili da se nije desila ova tragedija. Ali ovo kako vi opisujete ljubav između vas i Andrije je izuzetno. I ono što, izvini, posvetit će se tebi malo posle, ali stvarno, ja sam prošli put doživio isceljenje i katarzu na osnovu razgovora samo sa vama. A to je da moj osjećaj kada pričam s vama ide od nemogućnosti da izgovorim reč do širokog osmeha koji se vidi kada opisujete vašu komunikaciju. I to je nešto što eto, može da se prepriča i može da se doživa. Sigurno ne doživljamo ni 50% onoga što stvarno tako jeste bilo. Ako ja tako delim dok razgovaram s vama, Andrija, smo dalje tim? Jeste. I 100%. I znate zašto sam rekao hrabrost? Kada ste izlazili prošlog puta iz studija, ja sam rekao, ja moram da vas zagledam. Kad se su ugasile kamere, sam rekao, moram vas. A vi ste meni rekli, slobodno, to je isceljujuće. Jeste. E tu je ono gde ste vi, čak i izvan konteksta, roditelj, sin veliki. Hvala, Boško. Da. E, vratit ćemo se posle. Evo sad, ja znam da roditelji imaju poseban osvrt na svoju decu i iz ljubavi i iz toga kako i deca nastupaju sa njima, ali vi ste Andrijin profesor. Da. Je li tako? I negde ste i u odnosu na mene po godinama bliži tom i takom van serijskom dečaku. Možete da mi kažete kako je bilo? Znate zašto pitam? Pitam zato što kada sam pričao sa Suzanom prošli put, kada je on imao nameru nešto da radi, meni ta interpretacija svoje ideje da treba na njega da se obrati pažnja, je govorio kao, jel imaš, možeš da mi posvetiš malo vremena, ali tako? Sad vremena. Došao je iz škole i sačekao je mene da se vratim sa posle i rekao, molim te, uzmi šta ti treba, presvuci se i dođi, treba mi tvoja pažnja. Sat vremena, potpuno tvoja pažnja. Ok, dobro. Andrija. Tako bi bio. Da. Evo, iz razgovora sa Suzanom, sa gospođom Suzanom i sada dok smo išle, mi smo stvarno i prisjećale se nekih momenata. On je proveo u našoj školi, školi Josip Slavenski, zaista kratko vreme u odnosu na celokupno školove. Od septembra do tog užasnog maja. Ali zaista trudila sam se da je što bliže objasnim koliki je trag ostavio na sve. I rekla sam joj, nije čest slučaj uopšte da neko bude prvi razred srednje škole i još mlađi od svojih drugara iz prvog razreda, a da se druži jednako i sa maturantima i sa trećom i sa drugom godinom. Prosto je bio zanimljiv svima, neodoljiv. I zaista mu je sve išlo u školi, prosto želeo je da ima najviše ocene, ali vidite da odmah vidite da to nije osnovni njegov cilj. Vidite da je bio zainteresovan za sve muzičke predmete. I zato onu rečenicu, veliki, a mali čovek. Upravo to je bio Andrija. Zato je bio neodoljiv svima. Zato što kada sa njim razgovarate, on vas razume, bez obzira ko ste, da li ste profesor, da li ste učenik, da li ste osoblje u školi, sa svima nađe zajednički jezik, a vi vidite da je ispred jedno dete sa tim prelepim pogledom, sa osmehom. To je bio Andrija. Da. Kada je umetnost u pitanju i ono čime je želeo da se bavi, pričali smo i o tome sa Suzanom u ideji da ipak i godine i ono što je u tom trenutku mogao nije bila prepleka da se osviraju i te oktave i sve ono što je bilo potrebno. Čak ne, bilo je motivišuće više u prilog tome da želi da savlada i ono što možda u tom trenutku neki misle da je nemoguće. Da. Pa dobro, za to je potreban razvoj. Naravno, ali pitam iz tog umetničkog. Želeo je. On je sada inspiracija svima. Da vam kažem nešto, ja sam dva dana posle vaše gostovanja ovde upoznao dečaka koji je dobio nagradu tada i onda sam u njegovom nastupu, u tome kako je on doživeo svoju nagradu, kako procesuira to da je on sada već jedan mali umetnik, da je on dobio i tu nagradu posle jednog dečka koji je
motivisao sve da se to desi, ja sam shvatio da u stvari će Andrija nama osvetliti i pokazati jedan veliki broj mladih ljudi sa idejom da su veliki umetnici i da dobro oni znaju šta hoće kad ima ko da ih pusti da se razvijaju u okviru koji im pripada. Tako je. Da. Kao psihijatra da vas pitam sada, sada da pređem... Psiholog. Da pređem na profesiju, jer ovo što... Ima ta jedna nepripadajuća, ja ne volim da je koristim, da čovjek ništa ne nauči dok ne prođe kroz teške situacije. Nauči se, ali neki ne zaslužuju. Vi niste zaslužili ovo što vam se desilo. Šta biste rekli roditeljima u kontekstu ovoga kad kažem da postoje mladi ljudi koje ćemo vidjeti zahvaljujući Andriji, koji tako izgledaju i zato što je njihovo okruženje shvatilo da im treba prostora da se razviju u takve ljude? Meni je drago ako ta deca i ti mladi ljudi dobiju taj prostor. A da roditelji osluškuju i podrže. Nije uvek lako ni sa darovitom decom. Treba da stignete da odvezete na čas, da vratite sa časa, da vozite na vanredne pripreme, na takmičenja, na koncerte koji nekad se za njih ne zna dovoljno unapred. Da pomognete u organizaciji vremena kada su ovako mali, da nauče da organizuju vreme da bi stigli sve, da imaju i detinjstvo. Ja sad pričam u kontekstu mlađe dece, stariji već to znaju, ali da imaju i mladost. Mnogi su me pitali kao ima li Andrija vremena za druženje, za igru. Naravno, ima. I ono što smo se suprug i ja trudili jeste da ga polako učimo da što samostalnije organizuje to vreme, a da ćemo mi biti tu da pomognemo tamo gde treba, da bi on imao prostora i za druženje, i za školu, i za sport, i za muziku, za sve. Sećam se jednog momenta kada se o meni javlja posle škole i kaže, mama, ostaću sad dva u Mitićevoj Rupi. Gde će da ostane? U Mitićevoj Rupi, tamo su se... U parkiću, to je onaj parkić kod Hiltona. Tu su se sastajali posle škole i sedeli i pričali. A, to je ono 10 sati, ono na Goclavi. Tako je, Goclavi. I ja kažem, razmišljaj, samo molim te, imaš muzičku školu popodne, da ne bude posle u ponoć, setio si se da nešto nisi uradio. Kaže, ništa ne brinim. Ja kažem, shvataš, ako ja shvatim da ti ne možeš da sam organizuješ svoje vreme, da ću to morati ja da radim za tebe. Kaže, ništa ne brini. I onda mi se javlja posle sata i po i kaže, krenuo sam kući. Ja kažem, kakav je plan? Pa da vidim šta može da se uradi po onom tvom pitanju. A po mom pitanju je da organizuje vreme. Evo, da vas pitam, sad malo pre sam rekao, neću da se ponavljam, kao da ga znam, tako gledajući vašu gestikulaciju, odlučnost na vas ili na tatu, pošto ovde, znate, kad pričamo mi svakodnevno, mi kažemo ima tu neki muški pa neki ženski princip, a malo pre profesorka kaže, on je bio sposoban da priča i sa mnogo starijima i sa mnogo mlađima od sebe. Ova odlučnost da organizuje svoje vreme i da odgovori na vaše probleme, vezane za njega, ali su vaše probleme bili, je li to na tatu ili na mamu? Sad će da mi kažu kako se pravim važno. Na mamu. Na mamu, sve je na mamu. Sve je na mamu. Ima nešto da je bilo na tatu? Ima. Vole je tehniku i moje crne oči na tatu. Imali su od njih bojica neka svoja zajednička interesovanja, ali energija ta je bila moja, ritam je bio moj. I nas dvoje smo imali neka naša posebna interesovanja. Vas dvoje ste bili tandem. I nas dvoje smo bili tandem. Me je supruga, evo, dan danas priča o tome, on će slušati ovo, ali on, njemu je bilo strano to kada se mi vikendom rasviramo u ponoć ili kad
ne znam, pravimo fotografije, pa on napravi milion fotografija i više nemamo eksterne diskove za to. I kaže, Andrija, skini ono što ti ne treba. On kaže, mama, objasni mu, sve mi treba. Kažem, ti stvarno ne razumeš umetničke duše. Ili to kad se rastvaramo u ponoć i supruga kaže, vi stvarno niste normalni. Ali to je ono neka posebna frekvenca na kojoj smo mi komunicirali. Energija je ta energija i srčnost je bila. Ove supruge malo mirnije. Ima tu kao da je prošlo ne znam koliko godina vaše komunikacije, a u stvari je tako kako je. Za one roditelje koji se žale nemamo vremena, posao nas ophrvao, nemamo vremena, nervozni smo, nemamo vremena, ja ih ne kritikujem, nego samo, eto, nažalost, iz ovog sad iskustva, šta sve drugo, osim sreće porodične i sreće dece sa kojima komunicirate i o kojima se brinete, može da bude važno u životu? Deca su nam najvažnije, ja verujem da su svima najvažnije, ali mi zaista živimo u vremenu u kom živimo i moramo da radimo, moramo da zaradimo, moramo toj deci pružiti nešto što prosto podrazumeva i novac. Ali moramo negde u dubini svog bića da nađemo snagu i onda kada smo umorni. I da nekako mi smo ipak zreli i stari i iskontrolišemo tu svoju nervozu. Pa svi smo nekad nervozni. Da umemo da kažemo izvini. Ako... Niste vi umeli da kažete? Čini mi se da jeste. O, da. Jer je on, ovo mi je, opet ću zapamtiti nešto i ovaj, kao lep light motiv. Dolazim ranije kući da se bavim tvojim problemom. To mi je jedna neverovatna. Da vidim šta može da se uradi po onom tvom pitanju. Po onom tvom pitanju. A, mom pitanju je organizuj vreme. Volio da bude samostalan i to mu je bilo mnogo važno da je on odrastao i samostalan i to da ja preuzmem organizaciju njegovog vremena, to nije dolazilo u obzir. Zato je posle sati i po dva rekao, krenuo sam kući da mi šta može se uradi po tom tvom pitanju, ja sam. Da. Nije mi bilo drago. Kada je profesorka rekla, to moram isto da pitam, znaju da komunicira i sa starijima i sa mlađima i da se udubi, da razume, je li to bilo pitanje i privatno komunikacije i sa starijim drugarima i sa mlađima i je li posredi bio i pored svih obaveza jedan bogat društveni život? Da, da. Ono što želim da iskoristim priliku sada, evo kad pričamo javno, suprug i ja smo pristupali Andriji kao ravnopravnom članu porodice, praktično od samog rođenja. Spram uzrasta, spram onoga što dete u tom uzrastu može da razume. Ali sa time smo mu dali prostor i slobodu da ima svoj stav, da iznese svoje mišljenje. Učili smo ga da postoji način ispravan da se nešto kaže, da se ne složi, ne moraš se složiti uvek. Ali da je važno da da argument, da objasni zašto se ne slaže, zašto misli da je njegovo mišljenje ispravnije, da je njegova ideja bolja. Bio je ravnopravni član i onda kad je reč o pravilima u kući, ako kažemo da se jede za trpezarskim stolom, ručak se jede za trpezarskim stolom, onda to važi za sve. A ne samo za njega, kad je on mali, sedi u svojoj stolici i jedi, a sad, ne znam, suprug uzme ručak na tacni i gledam film. Ako je pravilo da se sedi za trpezarskim stolom, onda svi sedimo tu. To važi za sve. A ako kažemo da u ovoj kući se ne govore ružne reči, onda to važi za sve. I on, deca, uče onda vrednosti sopstvene porodice. U našoj porodici se ne radi to. I važi i za mene. I onda se deca osete ravnopravnim, a ne onako nekako skrajnutim. Ja moram da poštujem zato što ti se bojim. Ne, nego zato što i ja osjećam na tvom primjeru da je to dobro. Da. I onda nema potrebe da ja sedim stalno na ramenu i da razmišljam da li će reći dobar dan, izvini. Od tih nekih najosnovnijih. Jel preterujem sad ako pitam, je li Andrija znao ko su? Znao ga je od septembra kada je Kosta prešao u njihovo odeljenje.
Ja ne znam da li ga je poznavao ranije, obzirom da je Andrija često dolazi u svakodnevno. I u kontrasmeni, jer je radio na raznim školskim projektima. On nije bio blizak sa Kostom, jer Kosta nije dolazio kod nas u kuću, nije ni on odlazio kod Koste. Ali sam imala prilike da čujem od dece da je Kosta povremeno bio sa njim u toj Mitićevoj rupi. Ja čak imam jednu prepisku njihovu gde je Kosta molio Andriju za note neke za njegovu sestru, gde je Andrija rekao da to ne može da skine sa interneta jer se plaća ili je sve zaključeno, ali da će on pokušati da mu to nađe. Znači, nisu bili bliski prijatelji, ali su drugarski komunicirali. Ja kažem, ja bliže znam decu koje su dolazile kod nas u kuću, sa kojima Andrija možda ima više zajedničkih interesovanja, ali evo sada slušamo od dece da je bio sa njima povremeno. Ja nikada nisam čula ništa ružno o Kosti od Andrije, ali nisam imala prilike ni da slušam o nekom bliskom druženju. Sada znam da je Kosta imao dvojicu, trojicu bližih drugara kojima je odlazio u kuću, koji su dolazili kod njega u kuću. Možda ne bi trebalo sada da ulazim u neke detalje, ali neki od tih dečaka su mislili da je Kosta njihov najbolji prijatelj. Neki od tih dečaka? Koji su povređeni sada. U koje je Kosta pucao. Da. Mislili su da je njima Kosta najbolji prijatelj. Da. A oni su jedno preživjeli. Da. Moja misla nije krenula zbog toga da... nego pričam i gledam odnos vas i Koste, opet ćemo pričati ovo, nego sada prosto emocija navodi da nekako razgovaramo o ovome što je suštinski, ljudski, roditeljski vezano za decu. I imam utisak da je Kosta imao, da je Andrija imao poverenje u vas. I da bez obzira na izlaske sa drugarima i tako dalje, imao je fenomenalnu komunikaciju sa vama i nekako je bilo pripadajuće da to poverenje bude okrenuto ka porodici i da ta istina bude okrenuta ka porodici, a onda se u krugu te dece i tih prijatelja i tih drugara desi tako jedna otuđenost i jedna situacija koja niko nije ni mislio da može da pripada jednom detetu. Mislim da se razumela kad kažete otuđenost. Pa ako niko nije... pomislio da taj dečak može tako nešto da uradi, onda sigurno je postojalo nepoverenje i distanca i otuđenosti od porodice i od drugara, da se stvori tako nešto da niko ne primeti. Vrlo je, kako kažem sad, osetljivo da o tome pričam. Da, dobro. Nije bilo otuđenosti u smislu da on nije bio prihvaćen. To nije tačno. Ja sam mislio njegova distanca od sve. Ali on... dozvolit ću sebi, samo na osnovu onog što sam imala prilike da čujem o njemu od dece i ono što sam ja imala prilike da čujem na onom ročistu protiv oca. On je dete koje ne može da oseti emociju. To ste mi rekli prošli put, ali... Možda zato što... Možda se on osjećao. Nije mogo da oseti prijateljstvo. Ja sam njega pitala kakvi su mu bili drugovi, ovi dečaci koji su kod njega dolazili. On je rekao ništa naročito. A jedan dečak koji je povređen, koga sam ja srela, je rekao da on mislio da je njemu Kosta najbolji drug. Pitanje je zašto? Se možda Kosta osjećao, ne znam, nedovoljno prisutnim u tom društvu, ne znam. Da. On je bio pozivan i na rođendan, koliko sam ja čula. Vrlo je nezgodno, sad pričamo o ovom. Nećemo više, samo sam to pokušao. Ne bi da kažem nešto što možda u ovom trenutku ne bi trebalo. Prošlo puta ste mi rekli da je sa izuzetnom hladnoćem
prihvaćena vaša reč njemu, ali ti znaš da si ti... Da li znaš da si ubio moga sina? Da, znam. Nema emocije. Verovatno je nije bilo i u toj drugarskoj razmjeni. Deca su mlada da bi mogli da objasne zašto je to. Tako. Samo sada, kada slušam, objašnjavaju to da je bio čudan. Čudan. I evo, ovo ću samo da pitam i neću više ošto da... Samo ta ideja da je on bio prisutan i da pre toga niko ništa nije primetio, a da su se ovakve stvari desile, šta vama to kao iz profesionalnog ugla kaže? Kako? Ne mogu da kažem da niko nije primetio. Ako deca primećuju da je on čudan, primetili su sigurno i drugi. Zaista ne znam koliko smijem i o čemu smijem ovako javno da pričam trenutno, obzirom da sudski proces je u toku. Dobro, dobro. Onda ćemo, kad ovo završimo, završiti. Ali ovo treba da nam bude opomena. Da neke stvari ne prihvatamo tako olako. Ja verujem da nikom nije palo na pamet da bi jedno dete moglo da uđe oružjem u učionici i napravi ovako nešto. Ali ja ne mogu sada da sa ove pozicije u ovom trenutku govorim o tome da li je bilo znakova na koje je trebalo obratiti pažnju. Možda jeste. Ne mislim samo na dete kao dete, možda celu porodicu. Da. Ovdje ćemo da stanemo iz ideje da možda u ovom slučaju ne bi trebalo više da pričamo o tome. Ono što ste rekli je dovoljno da bi skrenuli pažnju ne na ovaj slučaj, nego na sve druge potencijalno moguće koje će dovesti do... Pa imali smo već prilike i da... Imali smo. Vidimo zato i da onako apelujemo da ne shvatamo olako to, tu neku vrstu različitosti, neke možda mnogo manje ispade dečije, naročito sada, kada možda neka deca, 13-godišnjaci, 12-godišnjaci, misle da im niko ništa ne može, jer nisu krivično odgovorni. Ili su možda ljuti na svoje roditelje i kažu, ha, ja neću odgovarati, ali ti hoćeš. Znači, moramo vrlo voditi računa. Ne znam u kojoj školi možda postoji potencijalno još neko dete koje možda neće doći s pištoljem, ali nožem. Te slučaje smo videli. Te slučaje smo videli i zato smo oduzeli trenutak prostora ljubavi od ljubavi, ove koju vi nosite sa sobom u odnosu na Andriju i na celo ovo što sada radimo i pričamo da bi skrenuli pažnju na ovo što jeste naša svakodnevica. Kroz Andriju i kroz ideju da ovaj dečak nam pokazuje, usmerava i osvetljava neke druge mlade talente. Kakvi smo po pitanju muzike? Evo mi, i Andrija je trenirao tenis, mi o tenisu pričamo kao o sportu gde nam Nolo osvetljava situaciju da smo najbolji u svetu i tako dalje. Kakvi smo po pitanju talenta kada je muzika u pitanju? Stvarno. Stvarno, odlično. Čak iz ideje da se u 95% slučajeva u kući sluša jedna lepa, ali mnogo laganija vrsta muzike, ponekad malo drugačija, ali kakvi smo po pitanju klasike i po pitanju posvećenosti deci da u tom segmentu budu dobra, nadarena i talentovana? Pa, to je već tema za neki drugi razgovor, ali imamo dosta talenata, zaista mnogo. Pa mi imamo toliko muzičkih škola u Beogradu. Ali sad pitanje je koliko se ulaže u takmičenja, u koncerte, toga ima, ali mislim da nam treba još po neki par ušiju da čuje tu decu. Treba nam po neki par ušiju, treba nam treba nam više svesti o tome da, evo mi sad moram opet da gledamo vas i gledamo ovu fotografiju tamo, zahvaljujući ovom malom velikom čoveku, toliko pažnje posvećujemo ovoj vrsti umetnosti, ovoj deci i to jeste misija ove situacije. Koliko ćete nastojati u tome da što više nekako Andrija bude svestan, a i vi u komunikaciji sa njim vidi šta je mama danas uradila za tebe. Jesmo i sad ovo dobro
ja bih volio da to nekako ta svest, više nego ona kada mi kažete ponekad, vikendom. Pa on je stalno sa mnom, na neki način. Ja samo želim da nastavim ono što ja mogu, da nastavim a što smo možda radili zajedno ili ono što bi on sada radio da je ovde među nama. I evo, između ostalog, sad će njegovi drugari svirati na koncertu 28. Koncert su posvetili njemu, a ja znam koliko je, koliko bi on bio ponosan, koliko jeste ponosan i znam koliko sam ja ponosna. Ja neko od te dece znam. Mogu da osetim emociju koju imaju, te kompozicije koje sviraju, sa kojim žarom, kojom ljubavlju, kojom posvećenošću sviraju. Slušala sam od direktorke škole da hor priprema Otelo Stevana Mokranjca i posvetit će ih svoj stradaloj deci. A sa kojim žarom, kojom posvećenosti oni dolaze na da vežbaju. Oni moraju svi da budu u određeno vreme na tom času. I meni je drago kad to čujem i jedva čekam da ih vidim. I znam da bi Andi me strašno ponosan na svoje drugare. I ovo sada što slušam, profesor, imamo mnogo talenta. Eto, kroz Nandrino odrastanje, njegova takmičenja, naša putovanja. Ja sam to imala prilike da vidim onoliko koliko ja mogu to da vidim kao laik. I bit će mi neizmjerno drago ako Andrija i ja sa njim možemo da podržimo razvoj naših talenta, da napravimo neka nova takmičenja. Evo sada je ovo takmičenje za mlade kompozitore. Ne mogu da vam opišem emociju kada je, mislim da se Pavle zove, dečak podigao plaketu, ne Marko Živković, on je pobedio u kategoriji mlađih, kad je podigao onu plaketu kao kada Nole podiže pehar sa Wimbledona. I meni je to tako bilo drago i milo i volila bi da im to bude inspiracija, da se bore za ovu i neke druge velike nagrade u ovoj zemlji i izvan nje. Da. Sutra uveče, u 20 časova, u zadužbini Ilije Mikolarca, sa početkom od 20 časova, bit će koncert u znak sećanja na Andriju. Na Andriju. Ja sam siguran da će tamo biti puno ljudi. Neću više da ponavljam koliko i šta sve mi naučimo i shvatimo i dobijemo i damo u toku ovih, evo, lično ja u razgovoru sa vama, a onda mislim da sam barem nešto uradio bolje od svega onoga što radimo u ovoj emisiji i sa ovog mesta. Jeste, sigurno. Ja još jednom pozivam sve gledaoce da dođu na koncert. Ja znam tu decu, zaista su sjajne. Uživaće. Da. Dajte mi džingl, idemo da pričamo o Noletu Đokoviću. Vanja Bulić bio ovde, mi smo s razlogom nastavili ovaj razgovor, je morao da ode na drugo snimanje, a ja ću ponovo da tražim priliku da imam zagljaj ovde. Iz potrebe da i meni treba melema. Toga malo. Melema koji postoji. Dajte mi džingl.